i on mi je upoznat sa tom industrijskom zonom, ništa ne preduzima sa time. Državne institucije rade kako rade, ali zadovoljavajući. I on je upoznat sa tom industrijskom zonom, zašto on ne preduzima nešto sa time da vi nam vas objasnite svima ovdje? Evo, ja ću da vam objasnim. Odmah da vam kažem, ja mislim da je naš gradonačelnik jedan čestit momak. Izvinim, da se prekinem, ja samo znam da on voli da se slika i pred kamerom. Dobro, to pa naravno, on je političar i to mu je posao. Da vam kažem nešto i evo ja sam večeras tu sa vama, ne da bi vam bilo šta obećao, ja samo hoću sa vama da kažem, šta treba, šta ne valja, da se zajedno oko toga složimo. Rekao sam, znači ne mislim da je nedobronameran čovjek, mislim da je dobar momak, ja sam s njim razgovarao nekoliko puta, evo on, ako ga budete pitali, evo meni snimaju, čuće verovatno, razgovarali smo i on i ja, evo znaju ljudi koji su kod mene, da vam kažem nešto, znaju ljudi kod mene u stranci da sam ja rezervisao 2 puta, odnosno Spajić, Stevica, moj kolega poslanik, pošto je bio u NIP-u, po 50 miliona u nacionalnom investicionom planu da se opreme industrijska zona. I kad sam razgovarao sa opštinskim rukovodstvom i pitao sam ih, evo imamo iz NIP-a 50 miliona, ajmo da nerešeni imovinski pravni odnosi, nema zemlje, nema ovo, nema ono, ovo u stečaju. Ja kažem, kako je moguće da opština nema zemlje? Pa kaže, nema zemlje. Pa kažem, ajde da kupimo zemlju. Šta je problem da opština sa 3 milijarde, 30 miliona evra je budžet opštine? Kupi